Oh, kakvi tigar. Kakvi tigar, O, kakvi tigar, Kakvi tigar, kako ja, Kako je jak ovaj mačak, A kako ja, kako ja, kako si snažan mačak, O, kako ja, ovaj Šarenko je pokazao snagu lava, bre. Kakvi tigar, Sad ga vatam ovde, bre, mnogo je jak. Izuzetno je jak mačak. Već. O, kako si jak, Odi, mać. Kako je jak, mačak, Meć. O, vidi ga kako je jak, ovaj mali, bre. Vidite kako je jak. Meć. Jo, kako je dobar, jo, kako. Te kako je jak on. Kako je jak, Kako je jak, Ajde, meć. Meć, o, kako si ja, o, kakvi tigar, Ljudi, kakvi tigar, Meć. Gledajte, jakoga tigra, najjačega tigra, bre. Gledajte, Šarenka, bre, debeloga mačka, bre, da vidite. On je meni demonstrirao snagu lava, bre. Jakoga tigra. Meć. Kako je jak Šarenko, ljudi, vidite tigra, bre. Izuzetnoga tigra. Ljudi, vidite da se popovaj šareni, blesavi tigar. Najjači tigar, Čak se čudi i Ćopa, bre. I Ćopa se čudi. Ćopa je došao nešto da pojede. Njame. Nešto je došao slatko da jede. Jo, ljudi, ovaj tigar, ovaj debeli jaki, Gde se zaglavio debeli jak, Koliko je jak, gledajte ga ljudi bre, kako je jak, Koliko je jak tigar, Izuzetan je bre, izuzetan je mačak, Demonstrirao je snagu pravoga tigra. Koji je izuzetan ovaj mali je imao da nauči mnogo toga od ovoga strašnog tigra. Ja ga kažem debeli tigar, meć. Evo ga ovaj jaki koji ide gore da vidi šta ima gore. Ajde da budeš jak. Da budeš izuzetan jak. Izuzetan cicko. A ti jaki tigru, ap! Mac! Mac! Moraš biti jak, Gledajte šta radi. Izuzetni tigrovi su to. Tek koliko je on jak. O, kako si jak, Meć. O, kako si jak,
Kako je jak, kakav tigar, ljudi. Pravi tigar, Samo da znate da je on pravi. Koji ima 18 kilograma. To je taj šareni, jaki, jaki, debeli, debeli. A izuzetan. Meć, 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 gledajte kako je jak, kako je jak, Hop, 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 hop. Ajde, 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 ajde. Skok, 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 kao tigar mali, bre, možeš biti jak, ajde, ajde. Meć, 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 meć. Ajde, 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 ajde. Možeš biti jak, kako si jak, Izuzetan mali. Ajde ti, ajde ti bengalac. Ajde, ajde, ajde. Hop. Ajde, ajde, ajde. Skok, skok, skok. Ajde gore, skok, Raspoložen je tigar moj, kao nikad da se igra. O, kako si ja, kako je ja, Meć. Učiti, meć. Kakvi jak tigar, ljudi. Neverovatni, neverovatni Šarenko. Neverovatno jak jutro se. Ma nemoguće ovaj šareni tigar, Izuzetan je bre, jutros ljudi, neverovatan je ovaj Šarenko. Izuzetno je jak, Koliko je jak mačak. Se stvarno pravi tigar, Izuzetan je jutros. Izuzetan tigar. Ove dve se igraju. Ove dve. Ali ovaj tigar je jutros raspoložen opasno, Jedina mi je tužna ova siva cicka, Tražili smo pomoć. Ona je jedino tužna. Ona jedino nije dobro. Da nas stiže aca da da boce. To je jedino što je sad hitno i što je potrebno. Da se ova lepotica, ova cicka, sivka ova spašava. Eto, to je to, ljudi. To je to, Dejan Čupa Art. Pratite kanal, subscribeujte mi, lajkujte, delite. Pomagajte na taj način. Dejan Čupa Art. Ne valja li Šarenko, Juri? Šarenko, ne valjali, Šarenko. Mec! Dođi vamo, mec. Ne valjali tigar. Izuzetan jak. I ovaj mali slatkiš, vidite kakav je ovaj slatkiš mali. Vidite kakav je ovaj slatkiš. Mali šareni tigrić. Dejan Čupa Art.